Nabavili smo Nokiju N82 i ovo je njena kutija. Sad ću vam pokazati šta sve dolazi sa ovom Nokijom. Evo vidimo zadnju stranu kutije, ima wireless, bluetooth, sve je označeno na kutiji. Ova verzija dolazi sa 2 GB micro SD-om. Evo vidimo kako izgleda kad se makne ovaj karton s gornje strane. Onda dolazimo do memorijske kartice, to je moja, jedna plastika pokriva. Evo ga Nokija, jako lijepo izgleda, stroj pravi multimedijski. Evo imamo jedan punjač, vidite jako mali adapter i ima ovaj klasični uski kao i puno Nokija priključak. Kad se makne ova plastika dolazimo do sadržaja kutije. Tu je video kabel, znači ova Nokija ima i video izlaz, tako da možete spojiti na televiziju. Evo vidimo sa 3 inča. Imamo slušalice, jako kvalitetne i lijepo izgledaju, dobiju se i one spužvice dvije s njima. Tu je i DVD sa driverima i programom za spajanje na kompjuter. Kutija u kojoj se nalazi priručnik, uputstva i tako dalje. Evo vidimo. I tu je još garancija i na dnu se nalazi USB kabel. Taj USB kabel u biti ima priključak mikro USB. Znači mnoge nove Nokije sada koriste takav priključak. Evo vidite, to nije standardni mini USB, to je mikro USB od Nokije. Evo ovako izgleda.